ono što treba da negujemo, mi treba da negujemo duhovnost. Ali ta duhovnost ne treba da bude religija, ne treba nam religija u koju moramo da verujemo, nego treba nam duhovnost koja je sastavni deo naših života koju Tako je. živimo. Da. Mi smo svi Božja crkva u sebi. Pa naše duše su Božje crkve. Nama ne treba crkva bolja od te. Ne treba nam religija da bismo mi voleli svoju dušu i Boga u sebi. Treba da razvijamo tu visoku duhovnost, zajedništvo, ljubav, da gradimo jedan svet dobra, deljenja, visokih znanja, u skladu sa prirodom, u skladu sa duhovnošću, u skladu sa znanjima viših nivoa i viših rasa iznad nas. Nisu ona nama nedostupna. Sve to tu, samo ga treba spustiti i prizemljiti. Dok ovo staro ne ode u zaborav, ovo novo ne može da se pojavi. Tako je, nismo spremni. Tako je. Vede fantastično govore o tome. Oni nisu imali religiju. Kako se zove naš, ja to čak ne volim ni da kažem religija, naš duhovni pravac, pravo slavlje. Slavlje. Slavljenje života i duhovnosti i prirode i postojanja na planeti i bratstva i zajedništva i ljubavi i svega onog lepog što treba da nas spaja kao braću i sestre. To je duhovnost. To je dobrim delom svetosavlje koje je još ostalo. Sve to su putevi gde pogotovo naši stari običaji i sve što je još uvek ostalo zapisano i tradicija. Svemu tome treba da se vratimo i da to podignemo na jedan viši nivo, ne da koristimo tako kao nekad, mi ipak smo 21. U vek i skladu s druga vremenom, da. civilizacija. U skladu sa vremenom, našim shvatanjima i svim, sve to da se ukomponuje u jednu fantastičnu duhovnost, ne religiju. Tako je, način I zbog života, toga sam razmišljanja, ovo da. odlučila da uradim na ovakav način. Verujte, oni koji su čitali knjigu su mi svi poslali fantastične utiske. Svi su zaista željno i sad svi jedva čekaju da, pošto mi je bilo malo štampanje otežano, da što pre dođu do nje, da je pročitaju, da vide o čemu piše, svi me podržavaju. Znači, ljudima je bilo potrebno. Zašto smatram da sam je napisala u pravom trenutku i ovde ćemo da završimo? Upravo pred novu godinu sam saznala, kada sam već taman izdala moju knjigu, saznala sam da je upravo gotova i nova Biblija. Osti, nova Biblija. U Americi mogu da mislim da će to biti skup dogmi. Dogmi u koje nema šta da se sumnja, ima samo da se veruje. Ja se nadam, toplo se nadam i molim da ona ne zaživi na planeti, jer ako ona zaživi na planeti, onda će značiti da je zaživeo i novi neofašizam, kako ga ja nazivam, na planeti. I da će to onda biti zaista naša propast. Zato je i bilo krajnje vreme da se ovo uradi i da se na ovakav način govori. Znam da će mnogima biti teško da sve ovo prihvate. Naravno da nije lako. Ja nikako neću reći da je lako iz korena sada menjati stavove. Ali jednostavno smatram da je nužno i da je potrebno i svima onima koji sumnjaju bih preporučila da sami toplo Naravno, tragaju. to je jasno svim Neka gledateljima. Da. tragaju, neka se uvere.
Ja sam došla do ovih saznanja i ovih podataka. Neka i drugi tragaju, neka istražuju, pa će sami videti kakve su te istine, neka ne budu lenji, neka se sami uvere. Najlakše je nekoga optužiti šta ta sada filozofira, šta ona sad, ja zaista ništa od ovoga nisam izmislila, ništa od ovoga nije moje delo, ja sam samo sakupila ono što već postoji i samo sam vam ga toplo dala na uvid. Imaju izvrsnu početnu točku za dalje istraživanje. I svi sami dalje istražujte, sami se uverite, ja ne želim nikoga ni u šta da uveravam, želim i volela bih da tragate, da sami vidite kakva je istorija, šta je to. Pre svega moramo znati zbog čega je takva ta istorija. Ona je takva upravo iz razloga da ne bismo shvatili da smo svi braće i sestre, da smo svi jedan narod i da je potrebno da se svi ujedinimo i da živimo u slozi i bratstvu kao što su nekada živeli narodi na planeti. Jeste li znali da se bakreno posuđe i pribor koristi već tisućama godina i to ne samo zbog praktičnih, već i zbog svojih ljekovitih svojstava? Bakrene boce, šalice i čaše Enlight su rađene od 100% čistog, visokokvalitetnog bakra, dostupne u više izvedbi i boja. Bakrenu kolekciju Enlight, kao i detaljne informacije o načinu korištenja i održavanja, potražite na atmawebshop.com.